Dobroveče i dobrodošli u još jedno turbulentno putovanje kroz emisiju Pretres. Moje ime je Stefan Usiljanin, a moj večerašnji gost je model, reality igrač, dečko bez straha i bez blama. Njemu ništa nije strano i ima petlju da uradi sve. I to mu je način da ispolji svoj mehanizam odbrane. Izvajano telo, prekriveno tetovažama, pijanstvo i njegove suze videla je cela nacija. Njegov motiv života je da bi bio mudar i star, prvo moraš biti i mlad i lud. Od skoro je i televizijski voditelj. Govori bez dlake na jeziku, voli da se šali na svoj račun, nije zlopamtilo i ume da vrati istom merom. Na platformi Instagram ima 143.000 pratilaca. Fotografije koje plasira su šarenolike. Na njima je obučen od glave do pete, go ko od majke rođen, ofarban, duhovit, bezobrazan i zanimljiv. On je tatu majstor i suvlasnik jedne firme. Jednom rečju, multimedijalna ličnost. Don Filip Tatu. On je Filip Đukić. Jel' dobro? Jel' primaš čekove? Uplaću te posle. Dobroveče i dobrodošla, Đukiću. Koje najava, matori je. Jel' ti se sviđa najava? Da, mislim, malo mi je čudno ono, uglavnom me najavljaju kao ono, dalabu ovo ono, znaš. Kratko, koncizno, brate, ti si mu ga baš... Ja sam ga baš dao po gasu. Nisam ja znao da sam sve to. Stvarno? E, a jel' se slažeš sa mojom najavom? Da, samo malo, čekaj, nešto si rekao pa sam... Šta te buni, ajde. Da si bezobrazan? Ne, to nisam. Nisi? To, bezobrazan i ovo ostalo možu da... A kako misliš da nisi bezobrazan? Pa nisam, ja tu... Pa fotografija, to se, znači, alude na fotografije koje ti izbacaš. A misliš na to ili ovako da su sa ljudima? Mislim na fotografije. O fotografije. Onda može. A iskreno, više si negde svuče nego obuče. Što je to tako? Brate, meni samo dođe to tako. I u realitima i ovako. Ja sam se i prije realitija bio po klubovima, uvijem skidem, brate, gaći. Razumeš, to uopšte nije sad da ljudi povezuju kao ja to radio da bi nešto kao u realit. Ja sam to, evo, ljudi koji se druže sa mnom godinama već znaju šta radim. Njima to uopšte nije bilo strano. Međutim, ljudi koji su me tek tad prvi put videli, malo su bili šokirani, jel te? A čekaj, što ti tako dođeš i skineš gaći? Ne znam, brate. Iz kog razloga? Nema razloga, samo tako dođe mi. I ti to šta ti dođe, to uradiš? Ko što te face, to tako, da isto mi to dođe. Nema tu, mislim, ja ni pripremam, ni smišljam fore, ništa, kako dođe, tako. Da, jesi mi dobro? Kao što sam ja došao na svet, dobro sam. Radiš punom parom? Kao mladi Goran, ustajem, ležem kao, brate, žigola. Dobro, radiš punom parom, snimaš, aktivan si na Instagramu? Svu moram. Moram da prezentujem i taj naš jutarnji program i tetoviranje i dubinsko čišćenje i tako se. Naravno i činim ljudima, drugarima, šerujem šta god treba i to. Fino, ljudi te u suštini vole. I ljudi zaista negde sve to što ti radiš za neke nije normalno, za neke je normalno i za te koje nije normalno opet je normalno da te gledaju i negde te vole nasmeši. Pa evo, sad da mi kažeš, evo, ja bih prije birao da budem takav, razumeš, kao nenormalan ovo ono, nego da ono, kao budem normalan, a ovamo da pljujem da sam kvaran ko tri kutnjaka, brate, ti ovog mladog tineđera i tako. Dobro, ovo sam isto negde pročitao, da bi bio mudar i star moraš da budeš mlad i lud. Da. Je li to istina? Istina je, brate, za većinu ljudi. A za tebe? Da bi bio mudar i star, prvo moraš biti mlad i lud. Ja ću izgledati samo biti star. Znači, bez ovog mudar. Jer, brate, ja ne znam, imam sad 34 godine u junu. Ja nekako sve sam, mislim, nisam gori, nego sve sam... Luđi. Luđi, brate. Da. Šta se tu dešava, šta mi je s DNK, ti hromozomi, šta je? Jel se kaješ, Filipe? Brate, ja se kajem bukvalno za budalaštine. Naprimjer, za neke tetovaže koje mi se sad ne sviđaju. Ali ovako sad nešto da sam uradio, ne, mislim da je sve to tako trebalo da bude. Ne razmišlja nešto previše u prošlosti, jer bilo je prošlo, ne moš se promeniti, moš samo ti da se nereš, gubiš vreme. Jasno. Na to cepaš pravo šta bude, bit će, ako ne znaš gde izlaz, izađe na ulaz. Jasno. To znači, ako ne znaš gde izlaz, izađe na ulaz. Znači, svaki problem ima neki izlaz, to jest ulaz. Uvek ima izlaz. Šta sam rekao sad? Aj mi ovde da se zaustavimo da te pitam, jesi ti spreman večeras da prođemo mi kroz neko rešetanje
naslova koji su vezani za tebe. Ma, ajde slušaj. Da mi to prokomentarišemo onako iskreno, do koske, ti si iskren, dečko. Ja tebra ne krijem šta da krijem. Ništa. Kriješ, nešto, foliraš se pred kamerama, a kad ugase kamere si indijan, razumeš? Aha. Odmah sve u glavu, čao, brate, šta? To je tako kako jeste. Pa, brate, ja ne bežim od toga, majke. Ja, ako odmah ljudima pokažeš ko si, šta si, kakav si, posle ne možeš da ih razočaraš. Jer ako im se svidiš takav, evo, posle da razumeš. Jasno. Mogu samo da se iznenade, kao, on je još bolji. Da. A ovako, ako si ti, on ode, kao, govori mi, razumeš? Jasno. Jasno. Možemo da krenemo? Jasno, ti bit će. Dragi gledalci, krećemo u još jedan pretres sa Filipom Đukićem. Gledamo prvi naslov. Dobar dan, svinjo. Filip Đukić snimao... Ja moram vam da objasnim, brate. Snimao Jovanu Jeremić, pa se čula žestoka uvreda. Ja, ovo molim te mi reci, da li je realno da si ti nazvao svoju koleginicu svinjo? Ne, nisam nju nazvao, stavim, moram objasniti. Znači, ja i moj kolega Panda, znaš Panda je s bradom. Dobro. E, Panda, Zorana je govorila dobro jutro svima, ovo ono. I sad, ja Pandu uvijek sprdam, što je debeo, ono. Svinja, neko mi, kad mu kažem svinja, neko mi slatko. Lepo ti. Nekako, ne znam. I on isto, niti se ljuti, ni bilo šta, mi se prozivamo tako konstantno. I onda smo počeli, kad smo radili zajedno razvlačenje, govorili smo dobro jutro svinja. Razumeš, umjesto svima kao svinja jer on svinja, razumeš, dobro jutro svinja. I sad sticam okolnosti taj jedan dan, mi smo čekali nešto, stali smo ispred Pinka. Jovana je izlazila i sad sam ja izvadio telefon Panda kao daj da intervjušemo ovo ono. Ja uzmem telefon i sad deres, dobro jutro svinja, dobro jutro svinja. Ne misleći na nju, nego to mi tako ostalo, ja i sad govorim dobro jutro svinja i kad Panda nije tu. Razumeš, je mi to ostalo tako u podsvesti. I onda su oni kao, ja sam posle Jovani rekao, brate, nisam tebi rekao, znam, nemoj brinješ ništa, tako da... Kako mišljenje imaš o Jovani Jeremić? U meni Jovana kraljica. Zato što je svoja i ne zanimaju komentari, ne mogu da promene taj neki njen stav i ponašanje koje ima. Ja to volim. Volim kad su ljudi svoji i kad ih ne zanima ništa, naravno, ne sad ubiješ 20 ljudi kao svojica. Nego, brate, svoj fazom furaš. Ti definitivno furaš neki svoj fazon, ti si definitivno neko ko je drugačiji na našoj sceni i ponašanje i rad i sposobnost i fizički i psihički pa i mentalno i s polja i unutra. Svega to ima, brate. Je li ti to doprinjelo poslu ili ne? Pa ako sad gledam, jeste. Jer možda ja ne bi bio toliko zapažen po realitima da sam bio neki normalac, normalan dečko, ono, razumeš? Jednostavno... I kad sam ušao u realiti, nikad nisam imao plan, sad ću smuvam ovu, pa ću s ovom, pa ću, bit ću s ovim dobar, jer imam ovaj. Brate, kako mi dođe, mi se plače, plako sam, kad mi se pije, pio sam, kad mi se, to sam, razumeš, šta god, radio sam. Naravno, ne mogu u svim situacijama, moraš imati nekad i granicu, ne mogu sad, lupam, neko plače tu, ja dođem, lupam, podrignem pored nje, kapiraš? Ali te neke stvari, kako se osjećaš, tako radiš i to je to, brate. A ti nemaš problem ni da podigneš u emisiji. To. Dobro, Filipe, znači ovo smo rešili, je li tako? Rešena enigma. Tako da je to tako. Idemo na sljedeći naslov. Šta li sad, moli? Žene zabezeknute. Filip Đukić javno pokazao kakvo mu je stanje među nogama. Šta je ovo? Pa javno si... Šta je sad ovo? A, iz realitija. Molim? Ne znam od kada je ovaj naslov. Pa ja čeprkam, pa onda šta nađem. Pa moguće, u realitiju su se skidao 100 puta god, tako da moguće. Što su žene zabezeknute? Pa ne znam, brate. Pitaću mi, brate, ne znam. Možda su se iznadile. Čime? Pa... Johnsonom, ne znam. Johnson? Ne znam kako da ga nazovem. Ovako je emisiji, brate. Jeste ti zbog toga tako često skidaš god da bi se ti pohvalio svojim Johnsonom ili... Pa nije, rekao sam ti, sam mi dođe tako. Jednostavno, ne znam, kao da nemam pojma, kao mi neko šapne, skini, ako skinem. Da, još sam sad i istetovirao nešto, razumeš? Šta si istetovirao? Pa dole. Stvarno? Pa da, sam sebi. Sam sebi? Pa nego ću dam neko da mi to je ramat. Čekaj, molim te, šta si istetovirao?
Bon appetit piše. Bon appetit. pa šta drugo da piše? Je li stalo sve to? Stalo. Stalo, stalo. Kjevo, brate, nemoj gledaš, molim te ovo, brate. Mislim, čekaj, Kjevo. Jesi poslao nekom tu tetovažu da vidi? Slao sam nekim ribama i onda je neka okačila na Twitter, brate. Na Twitter? Da, i sad je moj Johnson stiker na WhatsAppu. Na WhatsAppu? Da. Boga mi. A kako ti gledaš na to? Ma, boli mi uopre. A da ne piše samo petit možda? Ne, bon appetit piše. A bon appetit, u redu, okej. Okay. Bon appetit, ili pepe, že te kipa, že kija. To nije mogo stane, ali bon appetit je stalo. Dobro, možemo dalje. Još. Izadi. Ajde, ajde. Gledamo sljedeći naslov. Sve otkriveno, Filip glumi vezu sa Ivom i to za dobre pare. Grgurićeva mu daje deo honorara ako stigne do finala. ovo su mi najjači naslovi i najjači komentari. On je s ovom zbog para. To se priča. Ovo je s ovim zbog ovoga. Ljudi ne kapiruju da reality nije namešten, te brate. Ti nemaš tu bonuse. E, uradio si ovo, imaš bonus. Ja ne znam odakle ljudi... Dobro, to znamo, ali mene sad zanima ovo. Da li si ti, nevezano samo za reality, mene zanima da li si ti glumio vezu sa Ivom i da li je ona tebe stvarno plaćala? Ja sam glumio vezu, matur, ja se raspadao kad smo raskinuli, brate. Razumeš, da mi je plaćala, da sam bio s njom zbog para, bolio bi me uvojio. Ja se raspadao, brate. Moj. Kako ti je sada? Sad sam top. Sad si top, jesi zaljubljen sada? Pa ima nešto, ali trenutno nemam vremena za vezu. Nemaš vremena za vezu? Evo, kunijem ti se, nemam vremena. A za kombinacije? A neću da budem... Kombinacije uvijek. Aha. Ali nemam, brate, neću budem s nekim i da te neko misli da sam ono... Da me ne zanima, da ne posvećujem, pa nemam, bukvalno nemam vremena. Evo, majke mi ne zajebam se. Ne možeš da se posvetiš? Ne mogu da se, ne mogu tetoviranju da se posvetim koje dva sata dnevno, razumeš, maks, za te neke sitnije tetovaže što sad radim, a kamoli, brate, ženi, gdje trebaš i pažu, i ovo, i on, razumeš? A Filipe, bi voleo da si u nekoj ozbiljnoj vezi, da se ostvariš kao roditelj, da imaš... Porodicu? Naravno, da. Da. Imaš fine godine, 34 godine. 34, 33, sad 34. Rekao sam, moram dobijem sina, posle može što hoćeš. Kako? Moram sina jednog da imam. Dobro. Posle može i pet ćerki. A posle i pet ćerki. Da. Što? Jer ako ne budem imao sina, bit ću ko Nikola Kojo. U dvojici. Znaš šta, verovanje je negde po starom nekom verovanju da švaleri većinom imaju žensku decu. Čuti, bre. Čuti. To bi bila baš loša karma. Ne, da li se ne pomisle nešto... Naravno, brate, dete, ali bi volio da imam sina. Razumeš? Razumem. Da vidim da li bi znao da igra fudbal ko ja, da li bi ovo, da li bi ono... Da li bi bio neki mutavac ili ne bi... I bi nasled... Šta će od mene da nasledi sinovac? Razumeš? Ja bih volio da tvoj sin nasledi tvoj temperament od glave do pete, sve, bukvalno. Ne bi, pa, čim ćutiš? Slušam te. Samo možda da ne bude toliko... ja, brate, u ljudima i oni koji su me zajebali nisu, ja uvijek gledam te neke dobre stvari. Razumeš? Dobro. Nekad to i nije toliko dobro zato što taj neko gleda ga onda na tebe kao majmuna, kao vi govaj ideju, sad ću opet ga zajebem, razumeš? Nego barem da tu ima neku barijeru bližu nego što sam ja imao. Ja, brate, razumeš, u realitima si imao tu neki par svađica, možda ono. Ja to, ja se toga ni ne sećam, brate. Razumeš? Nije ti bitno to. Ma ne, a neki ljudi pamte, pa vraćaju, pa spletkare, pa ti oprave ovo, pa ja, mene to ne zanima. Evo, ne znam kako ti objasnim, ne zanima me to. Da se vratimo na temu, jel bi... jel bi ovaj bio ponovo s Ivom? Pa ne, mi smo totalno dva različita sveta, znači pogled na život, na sve te neke stvari, totalno... Ti se čuješ sa njom? Pa slabo. Znaš da je ona gostovala kod mene u istoj emisiji? Pa dobro. Pa pita me, znaš? Ne znam. Ne znaš. Mislim, ne pratimo se na Instagramu, nema pojma. A ne pratite se? Dobro. Totalno smo ono... Imala je što šta da kaže u vezi tebe? Pa ne znam što je rekla. I ona je baš fina, pa morat ćeš da pogledaš emisiju na YouTube-u. Da vidiš ovaj...
Tako da, što šta je rekao? Pa dobro, gle, ja i, mislim, ja o njoj nemam loše mišljenje. Ona, mi smo u zadruzi bili top. Da li zbog tog, znaš, zatvorenog prostora, pa nismo imali gde šta. Bili smo tu, sprdala se, sve ovo ono. Jebi ga napolju kad izađeš, možda te neke stvari nisu i ne priliče devojci. Šta? Ja. Pa to da se sa mnom majmuniše ovo ono, da se zajeba, razumeš? Kapiraš? Kapiram. Neke devojke nisu u tom fazonu. Možda unutra sve to ponelo, bilo je zanimljivo, ovo napolje je već druga, malo druga priča. Kapiraš? Ja sam lagan, mene ne zanima gdje ću, šta ću, razumeš? Možda nije moglo negdje da se nosi sa tobom, ti si baš urban dečko iz Beograda, jak. Ona je ipak iz provincije devojka. Pa dobro, ali ona, koliko vidim, dobro ide, tako da mislim zbog čega ste raskinuli? Pa zbog toga. Ko je raskinuo, ti ili ona? Ona. Pa ja nemam pojma što ostao. Evo, dragi gledalci, vidite da Filip Đukić priča isto. Ostavila me, šta bi? Pa je, ko da je, ne znaš, ostavila me devojka, šta je? Raspadao se, vratio se, sad sam top. I ona je to nekako prelomila preko jezika i rekla u mene u emisiji, da. Jes. Ali negde u dubini duše, ja mislim da ste vi dalje negde povezani. Pa, brate, ne znam kako ti kažem. Je li bi joj poručio nešto sad? Jel bi rekao sad nešto, evo to pa je evo, tvoja kamera? Pa evo, drž se, budi jaka, cepaj svoj fazon. Tu smo, šta smo, gde smo. Šta ćemo, kako ćemo. Jel ti malo srce zaigra? Pa nije, prošlo je to, a? Majke, prošlo. A, ne. Ne, ja ne mogu nikad nju sad da gledam ko neku, razumeš. Znam, ali neke ljubavi kao što je bila vaša se ne zaboravljaju, tek tako. Pa jeste, bilo lepo, mislim, ja svega sjećam to iz meni to vrh. Jel ti ona bila najveća ljubav u životu do sada? Pa... Nije. Ne, drugačije sam morao ti objasniti. Ajde. Kad sam bio s Mario Manom... Dobro. Nekako nisam bio toliko zreo za neke stvari i bukvalno mi smo se vukli, a nismo znali zašto se vučemo. Razumeš? I konstantno svađe, i u zadnjezi ono katastrofa. Znači, bukvalno bolje da nismo bili zajedno nego da tako budemo zajedno. S Ivom je bilo super sve i kad je ona videla da to nema pojente. Ja sad kad gledam na te neke stvari, ja kapiram šta je ona htjela i zašto je to radila i slažem se s njom. I bukvalno, nekako mi je zrelija, razumeš, ta ljubav to, nekako mi je, kako da ti objasnim? Jača ljubav. Pa to, tako nešto, ne znam kako ti objasnim. Ovo je više onako, ja nikad nisam imao neke ozbiljne veze, nešto, ja sam sve veze su mi izrele ti, i Ružica, i Marijana, i Iva, ali sam sigurno neko bio najzreliji, brate, eto, ako mogu tako da ti kažem. Da. Pa možda baš da to što strano. Zato ne mogu ti kažem veća ljubav. Evo, na primjer, ako kažeš koliko sam bio s Ivom godinu dana, sa Mario Manom dve, ne znam nešto. A te dve godine, bukvalno su godinu dana samo svađe, neprijatnosti, gluposti, tenzija, razumeš? I onda nije po meni veća ljubav ako se to dešava. Razumeš? Kapiram. E, sad, valjda sam ti objasnio, nema pojma. Eto, Iva, drž se, vrate. Idemo na sljedeći naslov, može? Ajde. Filip Đukić je biseksualac. Juri Konobare, valja se pijan po podu kluba. Juri Konobare, valja se pijan po... Izvoli. Pa šta da kažem, brate? Da li si biseksualac, da li juriš konobare i da li se valjaš pijan po podu kluba? Pijan se valjam, brate, po klubu, to sigurno se desilo. Ali da jurim konobare, ne, brate, konobare, možda samo konobarice, ali konobare, neš ga majice. Gle, da sam ja biseksualac, da sam nešto s muškarcima, jer mislite da ne bi nešto izašlo, bilo šta? Pa dobro, pa znaš kako, postoje javne ličnosti koje zaista kriju svoju... Ja lično nekoliko krijem. Ne pričam vezano za orijentaciju, pričam za život, za privatnost. Pa postoje dobro. Razne javne ličnosti koje ne možeš da otkriješ, ni s kim su, ni gde su, nema šanse. Ali ako je neko transparentan, ljubite brat. To si ti. Znači, vrate... Ali se pisalo ovome. Pa dobro, nek pišu, pa mogu pišu. Ali čekaj, to nije jedini naslov na koji se mene naišao. I sad mene zanima zašto to pišu. Pa nemam pojma. Vratno, jel im daješ povod? Ma gde dajem povod? Ja sam sa svima top. Mene zanima da li je neko homoseksualac, da li je ovo, da li je veroispovest. Mene to ne interesuje. Ja gledam kako je neko čovjek i tako neke stvari.
ako me, brate, ako dobro, normalno, ako vidim da me neko smara, ja ću te, brate, pali, razumeš, nisam u tom fazonu. Mogu da budem s tobom, okej, sve to stoji. Ali ako pređeš neku granicu, ja znam, brate, zilion ljudi koji su gej, brate. I top sam s njima, razumeš? Ali ti se dešava da dobijaš ponude od muškaraca? O ne, čim mi šalju, to Instagram ima blok, čao, se raspaljam, tu otvaram. Vidim naši ni requestovi, ono, svaki dan uđe nije da li što ima, tetovaža, ono, ako ima to, blok, čao, brate. Šta tu ima, se raspaljam, razumeš? Sve ostalo, osim smaranja, mogu da, brate, podnesem. Jesi se nekad poljubio sa muškarcem? Ma, de, bre, tristilo. Ni one masne fote i ono. De, bre. Nikad ništa. Ma, de, bre. Nemam ništa protiv toga, za ljude koji to, ali ja, brate, ne mogu, brate, volim više nego leba dede. Mislim... Ku. Ili ovo drugo na P počinje. Znaš, da ne bude, brate, kapiraš. Ali slušaj, tebe smo stvarno mogli da vidimo u baš teškim trenucima pijanstva. I to, mislim, svestan si ti svega toga. Da. I verovatno se ti negde pola toga ne sećaš. Ma tebra ne posto... I zamisli sad u tom ludilu, u tom trenutku šta ti sve možeš da uradi, šta sve Filip Đukić može da uradi. Pa nešto što ti ne bi palo nikad na pamet. Ali to ne mogu, tebra, to ti je... Pazi, ti ako si to, ti to imaš i u podsvesti i u svesti. Razumeš, kad si toliko pijan, ti te stvari iz podsvesti realizuješ. Ja, kad sam gledao neke klipove koje se nećam, ja pričam stvari koje i sad mislim. Ja ne mogu sad uraditi nešto što ne želim. Kad bi jedino me neko, brate, razapeo, pa razumeš? Ajmo dalje. Može. Ajde. Kaže ovako. Šok u emisiji uživo. Filip Đukić poljubio majku Teodore Džehverović u usta. Evo, Boža mama Džehu, brate, ona je meni kraljica. Kraljica. Ma te, bro, ja sam u zaduzi jedan. Kad se napijem, brate, ja i ulećem njoj u krevet Teodora. Sam viš, Filipe! Poljubio sam nju, poljubio sam Žižu, brate, koji ima 88 godina. Pozdrav za tetka Žižu. Pozdrav za Žižu, nju, Žižu, čekaj, koga sam ljubio? Čiji ti poljubac bio bolji? Čekaj, koga sam, ne mogu setiti, još neko sam. Nebitno. A to je bila sprnja za jebancija. Džeku smo u emisiji isto panda. Kaže, sjedi ovako, se ona sela i on kao, sad zažmuri i nešto, sad ću ja ti objasnim, i onda kaže, uvijek, imu dole! Znači, kad ica misli. Dobro. Žižu si ljubio sa jezikom, bez jezika? Pa bez matori. Bez jezika. Aha, dobro. A reci, koliko ti je najstarija devojka imala godina? Pa Žižu 88. Čekaj, devojka... Kad sam bio na Pa dobro, 88 godina. Pa ajde, ne budu se... Pa mislim, realno, šta sad? Ja sam 88 godišta, ona je 88 godina. To je neki znak. Da. Beskončan znak! Jo, bože. Filipe, jel bi mogao da imaš odnos sa tako starim ženom? U, nema šanse. Ne možeš. Nema šanse. Nema šanse. Postoji nešto što ti ne možeš. Idemo na sljedeći naslov. Oralno ga zadovoljavala. Isplivao eksplicitni snimak Milice Kemes sa Filipom Đukićem. Baš ti šta da kažem. E, malo mi je sad čudno jer Milica mi je koleginica sad. Jeste. Razumeš, tu i Bora, tako da, mislim, oni nisu zajedno, ali opet mi, znaš, glupo mi se da to komentarište nešto bilo pre... Razumem. ...bog vas, ali to je, mislim... Ali zanima me, je li ovo bilo? Je li ovo istina? Pa mislim da jeste, ne mogu tačno se setim. Čekaj, mi znamo da si ti veliki džentlmen i to kažu, devojke, i mi to znamo. Tako da... Pa ne, mi imali smo seks, tako da sigurno je bilo i to. Ne mogu da gledaj, taj jedan... Si bio pijan tada. Ti kad si pijan ti se sećaš, tako si mi malo pre rekao šta se desilo. Ne, taj jedan seks gde sam bio Mortus, se sećam u nekim delovima. Dobro. Razumeš, ovo ostalo znam, ali za taj kad smo bili, ne znam šta je bilo.
Ovo kad sam bio trezan, nije bilo toga. A razumeš? Ja jedino ako je bilo tad, ima snimak na YouTube-u, ja nisam gledao, malo me blam da gledam. Blam? Pa sebe gledam u tim stanjima, malo mi je ono. Nemoguće da je tebe blam. Filipe, jel bi radio nekad, jel bi radio za neki porno industriju neku? E, pitali su me sad u Budimpešti kad sam bio, brate. Pa joj rekao što možda bi probao, čisto da vidim kakve to osjeće. Ali ne bi s njime bavio, osjeće čega? Pa to, kao da te snimaju kamere, mislim, ne ove ovako, nego ove. Ove. Da mogu da kažem ono kad budem bio mater, e, vaš deda je Mornić je snimao. Razumeš? Pristao bi na to, jel? Pa pristao bi da probam, ali ne bi se time bavio nekako mi, nije mi to... Nije ti to nešto kao zanim? Pa nije mi to posao koji bi ja ono... A kad bi ti se osladile pare? To je jako, puno plaćeno. Onda, brate, onda ti se mori, brate, seks. Mislim, ja ne znam, ako ti imaš svaki dan sa ne znam koliko snimanja, to... Nije to seks ko što imaš napolju, brate. 20 minuta, pola sata, brate, kapiraš? To zna koliko traju ta snimanja jebot. Koliko ti traju najljubi? Kao stani, kreni, pa ti se ovo, pa razumiješ. To ti se smuči na kraju, mislim. Koliko tebi traju najduži seks? Pa nema pojma, brate, nema se majke. Na najkraći? Pa ima ono kad ga samo opićao. Tako sam nevinno se izgubio, brate, bukvalno ušao i već čao, brate. Ispisnica. Dobro, ajde završimo ovaj naslov. Ne sjećaš se da li te oralno zadovoljavalo, je li tako? Ovo što smo imali kad smo bili normalni, nismo. Sad jedino za taj put možda. Ne znam, ima na YouTube-u pa... Pa gledajte. Ili na Pornhubu, ne znam, neko mi rekao. Aha, da, i tamo si se pojavio. Ma ima. Svuda ima fiće našeg. Ja, najveće ima kad kažu... Plaću vas po seksu, kao... Sineš ti normalan, pa ja bi onda sad vozio bi ne znam šta, matari, ludi, evo ti plaćam bonuse. Idemo na sljedeći naslov. Topli obrok, matari. Gledaj dalje, Filipe. Filip Đukić otvoreno progovorio o korišćenju nedozvoljenih supstanci. Pa nisam nikad pričao o koliko se ja sećam. Večeras imaš priliku da progovoriš na tu temu. Pa nema šta, mislim, to je bez veze sve. Probao sam ko mlađi, brate, nije... Više volim da cirnem, brate, i to mi je to. Filipe, pa uzimao si nešto od nedozvoljenih supstanci? Pa probao sam travu i toliko klinasto beži, budalaštine. Sad ništa? Ma jok, samo, brate, dobra rakija je lek. Samo, kad bi ja znao da koristim taj lek, ali dobra rakija, vrh. Kad se napijem od rakije mi je najlepše. Dobra, reci mi, kako, na primjer, sad... Ti gledaš, da li ti dobro utičeš na mlade ljude? E, ja otvoreno kažem da ne rade neke stvari, da se ne ugledaju mene za neke stvari. Lupam za te izlaske i to preterivanje, to nije u redu. A što radiš ti to ako to nije u redu? Pa, nemam pojma, ja sam već, znaš, matao sam ja da bi sad nešto menio neke stvari. Ok, ja sam smanjio izlaske to kad izlazim jednom nedeljem. I to je što se tiče mojeg godina korektno. Mislim, ja se osjećam, okej, pre sam izlazio 3-4 puta, nije mi ništa. Sad već je godina stisla. Stisla godina. Ono što ja potenciram i što volim da kažem i mlađima i sve to, da samo budu svoji, brate, da ne padaju pod uticaj ničiji, da ne slušaju druge, ako oni to osjećaju da to rade i to je to. Opet kažem, naravno, za neke zdrave stvari, ne sad, osjećam, brate, idem da se ubodem u venu. Kao, lepo mi idem, ne razumeš? Ne za te stvari, ali za te neke zdrave stvari da prosperiraju, da veruju u sebe, brate, to da. Ali ove neke stvari što ja radim, mislim, realno nije normalno da neko ima zelenu kosu i da je ceo istetoviran. To nije normalno. A što misliš da nije normalno? Pa nije, mi se rodimo bez toga. Čekaj, mi se rodimo... Neki se rode i bez kose, pa je dobiju. Razumeš? Dobro to. E sad, kako ti meni sad kažeš to, nije normalno da neko bude cijeli svetovren da ima zelenu kosu, a ti je imaš. Pa zato kažeš, ne treba raditi ono što ja radim. A zašto? Daj mi odgovor zašto. Pa možda se nekom ne dopadne. Možda neko ne bude imao sreće ko ja, pa da uspe da ispliva. Razumeš? Možda neko ostane i... Ti negde u dubini duše želiš da predstaviš sebe, ne nije želiš, nego negde u dubini duše kad gledam, ti predstavljaš negde sebe kao, kako sam to kažem, nenormalnu osobu. A u stvari to uopšte nije tako. Pa ne, ako gledaš fizički,
Ti si izuzetno fin, kulturan, dečko, vaspitan, imaš manire, pažljiv prema ženama, drug, prijatelj. Znam da si tu za svoje društvo u pola dana, u pola noći. Ali neke stvari koje radim nisu normalne. Pa jeste. Opet on. Pa neke stvari koje radim nisu normalne. Što se ne ofarbaš u crveno? E, ofarbao se u crveno i katastrofa mi stoji, brate. Ne, ali meni je to top. Ovo je super. Ali opet, neko to mora da stoji, neko mora to da nosi. Pa ima i toga, kažeš ti, možda neko nema sreće da... Ali tebi, na primjer, kosa ne stoji nenormalno, tebi odlično stoji zelena kosa. Pa dobro, ja kad prođem ulicom ovako, razumeš? Ali se kao okreniš, ali kažeš? Ma ne, ja više, to mislim... Znaš ono, kad osjetiš da te gledaju, ja sam već to navikao, razumeš? I pre, stvarno i pre, jelite, ja sam se isto i obračao ako kreten, to si obučem šorts, košulju, bade mantil, znači te neke stvari, ja sam i pre radio. Samo što je sad to ekranizovano. Jasno, jasno. Ali opet mi je poenta... Šta si u horoskopu? Majmunčina, šalim se. Rak vodolija. Ajmo sljedeći naslov, molim. Molim. Dosta si mene jahala, Filip uputio Ivi reči koje niko nije očekivao. Dosta si mene jahala. Šta si htio da kažeš time, Filipe? Ne mogu svetim, vrati, čekaj, pokušam sad. Da nispanje, da neću da odgovorim. Dosta si mene jahala. Šta si htio da kažeš time, dosta si mene jahala? To je možda bilo ono kad je ona... Kad je, vrate, spominjala tog bivšeg dečka i to je bilo sa mnom. Da, to te baš iritira. Pa, brate, ne znam, znaš, u nekim trenucijem mi djelo je kao da i dalje je htjela s njim nešto ovo ono, ja tu sedim onda ko, brate, neki pokisli pacov, znaš, nisam znao, vratno sam to, nečasno sam to rekao, ali vratno je vezano za to. Jer ona je imala to nešto, pozdravljala, ja sam to tad aminovao, vratno mi je tad, ne znam, nešto se desilo, nemam pojma. Ja sam rekao, neko pozdravlja šta. Ali, brate, što su emocije rasle, brate, onda mi je bilo, znaš, sve neprijatnije. I rekao, šta je ovo? Da li se pomirio sa njom? Šta, da budu u vezi? Da. Ma ne. Ne. Da. Ne. Dobro, okej. Ajmo, ide da majari. Jo. Filip Đukić radi kao žigolo. Zadovoljavao je starije žene koje su ga plaćale i kupovale svašta. Pa ne mi je to svašta, ljubi vas, brat. Jel, radio bi jako žigolo, majke. Jel bi? Da, nisam radio nikad. Nikad nisi. Nikad nisi uzeo novac za seks sa nekom. Ne, uzem, nisam nikad ni platio. Nisi ni platio. Jer, brate, meni je to nekako, mora platim da bi, brate, nešto, razumeš? Malo mi to nešto... Mislim da još uvijek mogu bez plaćanja. Ali ko žigolo, brate, što ne bi radio? Ali, gled, ne bi sad neke to, babe i to. Ali one lepe žene, zgodne, devojke, to... Ali dobro, Filipe, tu kad radiš kao žigolo, tu nema nekog mnogo biranja. Ma ovaj, pa ja bi birao. Ti bi bio žigolo koji bi birao? Pa ne, ako mi zove me ovako, dadim sliku, ako je neko, čao, ne mogu, brate, kako? Pa znaš kako, kad uzmiš neki posao da radiš, mora da se pokažeš i haha je vremena, da bi mogao posao da kažeš, ovo će, ovo neću. Radio bi, jer ti kažem, za tu neku odabranu klijentelu. Nemog sad, tu mi dođe neka, razumeš, sad ne prijem, ne lepo. Si imao te ponude? Pa imao sam, to je Instagram, bre, ludnica. A šta ti napišu, molim ti mi kaže. Pa ništa, dođi, nije mi tu muž, blabaku, beži, bre, me upuca neko. Kako me je neko da ne vidi da sam tuš u zgradu i izašao je, evo. Filipe, jesi nekad bio sa nekom pevačicom? S pevačicom? Aha. Pa jesam. Sa kojom? Pa jesam sad, pa ne mogu pričati o tome, mater. Što? Pa neću, vredi se ja taj lik, majke. Pa ne, nije mi to faza, majke, nemoj se ljutiš, brate, sad nešto da ne smijem, nego neću, jednostavno glupo mi to. Sad kada neko pričam, nisam bio. Je to bila veza ili bila kombinacija? Ma kombinacija, mislim, veza. A šta bi mogao? Rekao si mi, a mogu ne, bi... mogu ti kažeš kad pitaš pevačica, ovo, glumica nije, razumeš, sportašica i to. A sa zauzetom ženom, na primjer, si bio? Sa zauzetom? Jesu. Jesi? Da. I to sam, brate, napravio sranje, to mi je ono... E, da, zbog toga se kajem, brate. Što? Pitao si me. Pa, brate, tu... Sa drugarom, devojkom sam se, brate, ono, viđao
ali bukvalno smo odlepili jedno za drugo, majke. Nije bilo ono samo, znaš, ono životinski, nego bukvalno smo se odlepili. I onda to saznao i, brate, bilo je baš, baš sam se osjećao kao, brate, G na O. Kaješ se zbog toga? Da. Više niste ni prijatelji, pretpostavljam? Ma ne, pa kako? To, da, bravo, to je sad setio, bravo. Za Tanjepi. Ali nije bila, nisu bili oni u braku. Bili su u vezi, ali opet, brate, ono, nispo sam Indijanac, brate, ozbiljan, to je to. Nikad više u životu to, niti sam pomislio da uradim, niti bilo šta. Jasno. Tako da, nemojte to da radite. Nemojte to da raditi, da, kaže Filip Đukić. Ajmo dalje, idemo na sledeći naslov. Nova tetovaža na Filipovom telu. Nećete verovati čije inicijale je Đukić sada ispisao i na kom delu tela. Pa sve bivše ribe sam imao, tako da ne znam na koga si misli. Filipe, koliko ti imaš tetovaža na svom telu? Ma nemam pojma. Dosta. Koliko je to dosta? Okvirno. Pa ako brojim pojedinačno, pa gde znam, pa ja samo ovde možda imam, na ovoj ruci imam 20. Evo. Samo čekaj, evo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, na šaci imam 20 svojih stikera. Tako da, ali gle, ja ovo gledam sve ko jedno možda. Da, da. A to laže tu meseci. Da. Ovo je drugi dan, ne treba. Tebe, tetovaže su u stvari posebna ljubav tvoja, jel tako? Jeste, gled, neki ljudi kažu ne bih se tetovirao ništa što mi nema značenje. Ja nekako ne gledam. Tebi da se, jel moguće da ti ovo sad znači? Ne, sad što ti kažem, ja nisam pobornik toga. Ja volim tetovažu na telu. Nemoj mi, 80% nema značenje. U stvari, ajde sad, lupa. 50% ima, 50% nema. Dobro. Naprimjer, ova ruža nema značenje, ovo nema značenje, nema značenje, nema značenje, razumeš? Ali imam tu Kevu i Čalet, imam neke tekstove, kakve datume, tekste? Nazad imam Billy Idola, Jim Morrisona, dole imam Nikola Kovac, Srđan Todorović, Dragan Nikolić, Cane Party Breakers. I tako, tu nogu sam posetio u Beogradu, ovaj gornji deo Butina će porodica. I tako, evo, ta noga mi ima značenje, tu tetovaže, leđa će imati ovaj, značenje kao rock'n'roll, pošto ja to slušam. Ići još Milo Mladenović, Dino Dvornik i petog, ne znam koga ću da ubacim. Tako da, eto, to je to, ovo vrat i ovo, nemamo nešto specijalno. Ili ima neki deo tela koji nije istetoviran? Bulja je. Da, brat. Guzovi, kako je, stručno, gluteo se, brat. Pa je planiraš i to da ma ne, šta ti, ne. Ba koga bojio sam. Znači ne, ti imaš negde okvirno, znači bukvalno preko 200 tetovaža. Da. Pa mo, ajde. Sigurno. Tako. I koje ti je, koje je sam imao, koliko smo brojali, brate, ki je ja, 90. Mhm, 90. Tako nešto, ne bi. Uuu, prošao si ti odavno onda pa. Ali po jednu, kad, ako, po ne, jednu. E, ako po jednu, onda sigurno više od 150. Planiraš li dalje? Pa facu? Da, neću facu. Nećeš facu. Neka, brzo propadu na faci tetovaže, jer je tu se stalno, koža je više izloženija i suncu i vodi, znaš, umivanje, kreme, brijanje, razumeš? Tako da facu ne bih dirao. A se nekad pomisliš kao preterao sam sa tetovažama, mnogo ih je, previše? Ne, samo ono što ti rekao na početku, samo bi ovaj sad neki stil zamenio sa ovim ovako kao stiker varijantama. Aha. Razumeš, jedino to, inače ovako po površini ne. Jel imaš i vidnu tetovažu? Imao sam. Imao sam. Imao sam i Ružicu i Marijanu i Ivu. Sad više nemam nijednu. Gde si imao od njih? Je, sve su bile ovde, jote, čekaj, bile... Ovo je Ružica, sad ovaj vrabac. No. Pa, slobodno skini sako, pokaži nam to. Pa, ne mogu zbog gubice, evo, vidi se ovako, čekaj. Ovde je, brate... Čekaj, ovde je bila Ružica, sad je ova lastavica. Čekaj. Da, tu je bila Ružica. Čekaj sam. Ovde. Iva je, brate... Iva je ovde. A šta je tu bila? Iva. Iva. Dobro, da, a šta je sad? Sad je tu potkovica. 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 A Marijana je... Evo ga. I šta je sad tu? Ne znam.
Nafta. Filipe... Znaš, kako to krenulo? Ružica nešto, čekaj, kako je to bilo, beš? Ružica Lastavica, Iva Potkovica... E, jevi ga sad, nemoj... Marijana, nafta. Morao sam nekom prekrijem, brati. Mislim, pa poje zamisli... Još samo da zapališ i filu. I znaš, kako je, to je posle bila lančana reakcija. Ja sam uradio prvu Ružicu, onda smo raskinuli, onda ušao oni raditi ja na farmu. Marijana, izašli napolje, ti imaš od družnice, nemaš moju. I onda ja šta ću, ovu briši, stavljaj ovu. Pa razumeš? Onda posle ovamo, imaš ovu, i onda nju, pa onda ovu. I tako. Imaš te to važno koju nikad niko nije video? Pa nemam, brate, rekao sam ti ovo da mi je Johnson na Whatsappu, tako da sve je već viđeno. Filipe, ali kad bude naišla žena tvojeg života, ti nećeš imati mesta gdje da se tetoviraš. Pa više neću ni žene ne tetoviram. A ne, tu si stao. Ne isplati se, materi. Zauzimam mesto i posle moram da uradim nešto što čime mogu da prekrijem. A ovako mogu da biram što hoću. Jasno. Pa razumeš? Jasno. Pa, materi, realno. I više nema ono, a imao si nju, nemam ni jednu više. Nemaš ni jednu. Nemam ni jednu više, imao sam, nemam više. Filipe, ti imaš i beše rođenog brata. Brazar koji je normalna dečko. O, Bože. Opet to će onda kažet za sebe da je nenormalan. Pa dobro, zbiljnji ide, ajde. Dobra, reci mi, si njega tetovirao? Jes. I njega? I roditelje? Kevo, jesam, Čale se ne da, brate. Zašto? Vatam ga na forum, nikako da popusti. Neće čovjek. Ja ga rekao, ajde ti uradim Ajaxov znak, pošto on igrao futbal i Johana Krojfa je volao mnogo, on igrao za Ajax. I rekao, ja na foru, ajde Krojfa ti uradim ovo. Ajde, molim, i nema šanse, neće ja popusti. A Kevin mi je dalo odmah na njoj da učim to, na leđima sam radio moj brazerov ime. Div, ajme dalje, može? Još. Ajde. Filip me je varao sa dečkom, detalji gej afere u realitiju. A ko je ovo rekao, majke? Ovo je rekla Ružica. Ko? Ružica. Ružica? Pa ne znam kad sam ja varao s dečkom, brate. Jesu vidiš neke slike, nešto? Da znam s kim ako neko... Ja nemam. Ako ima neko slike ili nešto da vidim s kim sam ja to varao Ružicu, pa da prokomentarišem. A znam da je Ružica zvala, valjda, ili tako nešto. Da je izašao njen intervju, kao da je rekla da je išla, da je rekao, ne znam, slagajući da li snimanje ili negdje nešto je išla. I kao vratila se u stan i zatekla meni ortaka kako goli čitamo neki magazin. Ja rekao, daj bare nešto realnije, smislite majku u poljubim oko. Zamisli kao ja i ortak, ovako, ne, ovako je kao, ovako ležimo, ovako goli, on i ja i listamo časopis. Pa te bra, evo ti, da je science fiction, da razumeš. Da je rekla nešto ovo, pa kao ljudi da poveruju. Ovo kao listamo magazin, on i ja, kao neki modni magazin. Modni magazin. Da, tako nešto je bilo u fazonu. Neko, matori, evo. A čekaj, što izjavljuje ovo? Šta hoće ti mi da pokaš? Pa nemam pojma, možda će bilo kakav naslov čisto, nemam pojma. Kaže ti, ja te stvari nikad nisam radio, niti ću, tako da neko rade ko što hoće, mislim, mene boli ovo. Da. Oj, vidi sve, brate, mene čuo sveta petka. Ti i Ružica ste negdje bili pioniri seksa u realitiju. Pa da, mi smo prvi bez pokrivača to odradili. Ikada. Mislim, ovdje kod nas u Srbiji, u istoriji realitije. Bez pokrivača. Da. Kako gleda tvoja porodica na to? Kako ti gledaš? Vidiš, nikad se nisam pitao kako je njima bilo u tim nekim situacijima. Prvo je sad iskreno. A brate, to je, gled, to je normalno, brate. Čekaj, pa dobro, nije normalno da te gleda cijela nacija. Pa, seks je prirodna zdrava stvar. Ajde, onda svi da se šetamo goli, svi da imamo seks. Svuda, da nas svi gledaju. Pa dobro, ko će oći, ko neće, ne mora. Nas niko nije težo da imamo seks. Pa dobro, ti se ne šetaš go po ulici. Realno. Pa jedno sam trčao go, brate, od Meka na Vidikovcu do Okretice. 6:20 bilo. Pa ne mogu. Za opravdu. Pa šta će. Da. I šta misliš, kako gleda tvoja majka na to? Kako gleda tvoj otac? Pa iskreno mislim da ne gledaju, da nisu uzeli klip da puste. Ne klip, ali to je sve bilo negde u nekom prime time-u i neki
udarni pa nevrlo da je Ćale tu sad nešto bilo neprijatno, znaš, kao Ćale sin, kao a, sin moj, ovo ono. Ćale ponosan. Pa, pretpostavljam, nismo nikad o tome ni razgovarali, iskreno ti kažem. Keva, ne verujem da je njoj ko Ćale tu, vratno žena je bilo neprijatno, šta radim, mislim, Keva mi, i Keva i Ćale su mi, kako ti kažem, gradske glave, kapiraju neke stvari, vjerojatno znaju da sam to ja i da, znaš, ne mogu ja sad nešto te neke stvari da kontrolišem. Možda su se pomirili, ne znam, ali mislim da ih nisam sad nešto razočarao, da se stide, da... A šta misliš, na primjer, njeni roditelji? E, to se slažem, meni je iskreno bilo glupo posle tog, posle vrate, kad sam trebao se upoznat sa Ružičinom porodicom, mislim, Kevin Ćaletom, baš mi je bilo, vrate, na šoliko mi je bilo glupo. Ja je rekao, brate, ja ne znam kako, šta radim. Baš mi je bilo neprijatno, nisam da ti kažem. Baš. Dobro. Okej, okay. Možemo dalje. Ajde. Idemo na sledeći nastav. Filip Đukić ceo dan ne jede i ne pije, samo plače. Povređen je kao nikad, a tvrdi da mu to karma vraća zbog ovoga. Karma vraća zbog... Jel se plašiš karme? Ne plašim se, samo sam svestan karme. Uh-huh. I zato ti kažem, zato ništa ni ne preduzimam povodom tih nekih stvari. Saznao sam, brate, u zadnjih godinu dana milion stvari da mi neko tu radi za leđa, da ovo, da ono... Šta? Nikad... Pa ne, neke stvari, mislim, ne mogu... Neću da pričam o tome sad ovde, ali... Hoće da me sjebu, da me ovo sputaju, ne mogu da me sputaju... Ne mogu, zato što, brate, ja nikome ne radim zlo, nikom ne radim iza leđa, nikom ne pljujem, a dobar sam s njim. Nemam te misli u sebi da ja sad... Kako ti kažem... Da mi bude drago kad se neko sjebe ili kad... mu propadne ovo, propadne mu posao, kad mu ide loše. Ja ne osjećam to u sebi da mi sad, da se ja sladim. Bez obzira što je možda taj neko meni nešto pokušao ili nije bio okej prema meni. Razumeš? Nemam to. Zato se ne plašim se karme. Ali za neke situacije, što se tiče devojaka, to sam svestan da mi se vratilo. Možda mi se i sa Ivom to vratilo. Razumeš? Možda sam ja imao veće emocije nego što imala ona. Razumeš? Pa mi se vratilo ovako kako jest. Pa sam ja, to sam plakao u Zadruzi, ali ne mogu sjetiti zbog čega tačno. Pa plakao si više puta, zbog više stvari. Samo sam zbog Ive plakao, koliko ja znam. Mislim, jedno zbog porodice. Čini mi se koliko mene sećanje služi. No, nebitno, mada. Nešto je bilo... To je negde neka tvoja druga strana. Razumeš? Pa da, ali ja... Koji ljudi možda ne vide, ne mogu da vide svakodnevno, ne mogu da vide. Ti si u suštini negde jako emotivan. Pa jesam emotivan, zato kažem da je rak najgori znak koji postoji. Sva sreća, pa sam vodoleo upoznan ko to me vadi, inače bi bio seka persa. Razumeš? Previše emotivno gledam i na prijateljstva, i na porodicu, i na sve. Filipe, jel se nešto krije iza tvog ekscentričnog izgleda? Ne, pa ne ima, gdje ima, ono, postoji ta emotivna strana, postoji ova. To je ta emocija, u stvari koju sad ti sad ne može neko ko me zna iz grada da zna moju emotivnu stranu kad se ne družimo. On me zna kao ludaka i to je to. Razumeš? Ona što je bilo ljudi su svi videli koji su gledali. Ja tu nemam šta krijem, šta plako, zbog devojke što ne bi plako. Plače šta, izbaciš to iz sebe, brate, bude ti lakše. Je li ponovo ušao neki reality program? Pa iskreno sad... Mislim da nema potrebe, sad ne znam ako televiziju na kojoj sam budem ikad zatrebao, da im trebam, uvijek ću da ispuštim to zašto su oni, zbog njih sam i tu desa, tako da eto to, ali nemam, ja kao ja, sad nešto da ulazim, nemam potrebe, ne znam više ni šta bi radio. Te pravi, razumeš? Malo si se umorio od svega toga, da? Pa i umorio, ali ne znam šta bi radio, majke mi. Pa ti si prevazišao sve to. Ti si uradio sve što je mogla da se... Šta da radim? Jedino se oblačim ko žena, idem ko Brandon. Pa jesi to radio, mislim? Pa možda smo se zbog nekih zadataka. Neki zadaci, neke imitacije, nešto je bilo. A sad ovako da budem žena, ne znam šta radim, šta mi mogu radim više? Nemam pojma jedno. Filipe, čega se najviše plašiš? Starosti. Starosti? Da. Što? Pa nemam pojma, nekako mi... Kratko mi sve nekako... Nekako, brate, ono... Kao, završi se život i kao... Razumeš?
Nekako mi to, malo me to plaši. Da, da, to je negde prirodna linija, jel? Pa da, ali nekako mi to, kako, brate, gde ću posle, mate? Razumeš? Ne može to bude kraj. Ja se nadam da nije to kraj, iskreno ti kažem. Jer ću se baš smoriti. Mislim, možda neću biti svestan da ću smoriti, ali ću se, znaš. Si radio nekad neki botoks, nešto? Si radio na sebi? Ivam jednom zajebala, brate, slušaj, mi otišli tamo u neku kliniku, nebitno koju. I sad lože me i doktorka, ona kao, stavi malo botoks u čelo, kao, to je top, kao, znaš, da ti bore. Ja rekao, ljudi, ja volim to, ja volim gestikulaciju, mimiku. Ja bez toga, ja nisam ja. I volim kad ljudi stare prirodno, onako kad se vidi svaka bora, ono, bukvalno svaka priča, ono, svaka bora, različita priča. Razumeš? Ajde, ako, ajde, je, ubodi mi to, idemo kući, neće krenu kući. I roknu, i ona mi roknu to, ja ništa, on, i sad, brate, seli u kola. I ovako, ne mogu pomerim čelo, matori. I ovako, a mogu, a samo mi se, ovako mi se obroje ovdje. Ja rekao, Iva, kad ovo prolazi, brate, ja ne mogu ovako da, ne mogu, šta radim, kako ću? Kad ovo prolazi? Ne mogu, ja sam najku, stalno neki fad, nešto, razumeš? Bečim se, kreveljim se. I ništa, to je trajalo, ne znam koliko traje, mjesec, dva, nemam pojma. Više ništa nisi radio, to je jedino. Ma beš. Sa kim ti bio najbolji seks? Sa Ivom, Marijom, Milicom, brate. Ružicom? Progovori. Čekaj, brate, se sjetim ovih materi. Brate, sad mogu ovo, brate. Bila jaka hemija između meni i Ive, brate. Ne pitam baš. Se za hemiju. Čekaj. Pa Iva, brate. Iva. Hvala. Ajmo, idemo na sljedeći naslov. Kaže ovako, još zgodnije od njega. Ja ga burazir, brate. Ovako izgleda brat Filipa Đukića. Mala životinja, brate. Filipe, kako se slažeš te? Baš sam ponosan na burazira, brate. Šta radi, čime se bavite? On je fitness trener u Kataru, tamo u Dohi, živi i radi već 6 godina. Uh-huh. Ima devojku, Tunižanku. Ona je čekao na tera, mislim... Vožnju kajaka, tako nešto. Tako neko veslanje, nešto, nema pojma. Takmiči za olimpijski tim. On je u treningu konstantno. Posvetio se tome 100%, bukvalno svaki dan, bukvalno se šalje na grupu, imamo porodični chat. I on šalje stalno neke knjige, stalno se usavršava, stalno radi na sebi. Svakom času. Koliko on ima godina? On je 4 godine mlađi. 4 godine mlađi. A reci mi, šta je zajedničko između tebi i njega? Sem roditelja. Zajedničko. Ujebate, sad ovako u karakteru, šta mi je zajedničko? A on je totalna moja suprotnost. Znači, ja sam ekscentričan, razumeš, pričam sve, nemam ovo. On je ono totalno ilegala, ne voli da ljudi znaju o njemu, nije bukvalno ništa, apsolutno, samo to što treba za posao. Jeste bliski? Ne otvara se svakom. Rođena braća, jeste bliski? Jesmo mi bliski, ja smo totalno drugačiji. Drugačiji. Mm-hmm. Ali dobro, Filipe, kad si pomenuo to usavršavanje i sve to, ja negde vidim da i ti radiš na sebi. Ne, ja radim na sebi, ali on je nekako, kako ti ove... Ja sad lupam, evo, da uzmem, da gledam tutorial o tetoviranju i da me neko zove u grad, ja ću odem u grad. Njega da zoveš, nema šanse. Aha, nisi posjećan da... tome 100%. Ajmo tako reći, razumeš? Zato ono što ti rekao, imam 3-4 godine, ne smirujem se, to me malo i zabrinjava me to, a i ne zabrinjava me, i top mi je. A i opet 3-4 godine, brate, znaš, ajde malo neke stvari, koriguj, reši. Tako da smanjio sam ti izlaske na jednom nedeljno i to je to. Prošli vikend nisam izašao, evo, posle ne znam koliko. Ne sjećam se, evo, bukvalno ne mogu se. Svaka čast. Ja od svoje, evo, sad ću kažem, od svoje 17. svaki vikend. Dobro, nije baš svaki, ali sam imao nekad nešto, nisam mogao. Svaki od 18. godine. Jasno. Vidim ja napredak, bit će to sve bolje i bolje. Biće, ne mogu, stvarno ne mogu se žalim. Sve mi ide kao po loju. Filipe, dođe smo mi do kraja. Brate, bilo mi super. Filipe, stvarno si bio iskren. Pa je, pa kažem ti, evo, nisam džabi tituirao ako lažem tu mjeseci. Yes. To je jedna od ovih koji ima značenje. Da,
stvarno si bio iskren. Ja kad sam rekao mojim publici i ljudima, oni predlažu mi, pošalju, šta je? Koleno. Šta je, iskočilo koleno? Mato. Nemojte kao što je ovom Kebi, uhvatio ga Grč. Keba bok. kad sam im rekao da dolaziš ti, prvo žene su poludele. Pa gde su, daj neke... A pa u studiju, nemaju pravo da dolaze da snimaju. Dobro, znači poslije snimaju. Eto. Prvo su poludele. Kao, wow, ono, ludilo, katastrofa, jer možemo da dođemo, pitaj ga ovo, pitaj ga ono, pitaj ga ono. Ti stvarno izazivaš reakciju kod ljudi. Opasnu reakciju. Pa i to je super. I to je super za posao kojim se ti baviš. Pa jest, ne mu kaže da nije. I bio si nekako večeras drugačiji, nisi bio toliko lud koliko ti kažeš, nisi bio neozbiljan, baš si bio drugačiji večeras. I prijatno si mi iznenadio sve. Pa mislim, nekako mi je, prijela mi je emisija i nisi imao potrebe sad nešto više, to je ono što ti pričam. Hvala. Nisi imao potrebu da ja sad nešto tu, jer je išlo sve lagano, pričali smo, ja sve si bukvalno iskreno rekao, bukvalno od prvog do zadnjeg pitanja, ovo nešto što nisam setio. To je samo što nisam setio. I ono što nisam teo ti kažem, zato što, znaš, nekako... Ajde, to da se drži. Pošten. Ako sam indijanac, da ne budem barem za ove stvari indijanac. Za što se tiče žena. Tako da, eto, nadam se da će gledalci biti zadovoljni. Da. Reci mi, jel imaš imin broj u telefonu? Imam. Jel bi smio da je pozoveš? Sad? Sad. A brate, ne znam da devojka ima dečka, nešto treba zovem tu... Mogu želimo da je pošljamo poruku, pa... Da je pošljamo poruku. Ajde. Pa nešto, da ne bude, neću da se zovem, otko znam s kim je, šta je, da treba... Pošalji je poruku. Da neko misli da je cimatam. Da. Čih. Pošalji poruku. Čih. Pošalji je poruku. Neka misli da može da se okrene, da to okrene u svako doba. Čih. A to je, boga mi, poveći čet malo, ja? Čekaj bre, ne znam, čekaj, Iva. Šta bi? Evo, zadnje dopisivanje je 31. januar. 31. januar. Da, zvao sam im emisiju Dođe kod nas. Ona je negde valjda putovala. Ja je rekla, ej, sutra imam u 16 za hype. Eto, došlo kod mene. Eto, vidiš da znaš. Vidiš koja je sudbina, vidiš kako je to. Vidiš. Ej, Iva, evo, dobio sam, brate, izazov. Morati pošaljem poruku, evo me kod Stefana u pretresu na hajpu. On kaže da ne smijem, ja rekao, mislim, neću ti, glupo mi je, te zovem. Jer ne znam s kim si, gdje si, šta si, ovakvu poruku. Eto, evo, reci nešto. Ljubimo te, Iva, pozdrav, hvala. Da ne bude da te nešto cijenim, tako nešto, eto. Pozdravljamo te, drži se i Bog te harizmatizovao. Eto, posla to. Hvala, nemoj da pozoveš poruku. Kako? Ne, pa ne. Puno ti hvala. Ništa, bilo mi je super, brate. Sviđa mi se emisija i ti si ovako i prijatelj i sve to. I hvala ti. Hvala ti, hvala ti. Doći ćemo kod tebe da se tetoviramo kad se odlučimo. Možeš u emisiju, brate? Možemo. Ako smiješ, mislim, ako smeš. Ako smem. E, mi nemamo tako to kao ovo pretres i to. Mi smo više za jebancija i tako neke stvari. Pa ako hoćeš, sledeće nedelje. Čućemo se, hvala na pozivu. Javite se, ukoliko mi vreme dozvoli, vrlo rado. Ako ne znate gde je izlaz, izađite na ulaz, brate. Hvala Filipe još jednom. Hvala ti puno. Izlaz je uvek tu. Dragi gledalci, nadam se da ste vi uživali isto koliko i ja u Filipe. U emisiji Pretres. Filipe, ne. Pa ne može! Pa, Filipe! Evo! Pa gde na koljeno mi, prosto? Sad imam stvarno, imam vodu u koleno i vodu na koleno. E, aj. Sreća slava. Ne mogu dalje. Dragi gledalci, hvala što ste vi bili večeras uz emisiju Pretres i nadam se da ste isto uživali koliko i ja sa našim Filipom Đukićem. Ostanite na najboljoj televiziji Hype televiziji. Vidimo se iduće subote, isto vreme, isto mesto. Doviđenja, Filipe, dragi, i puno ti hvala.